Super Radio predstavlja. Evo ovako, dragi slušalci, 25. novembra počela je globalna kampanja 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama, a znam da prateći naš program vezujete upravo ovu kampanju za Centar za devojke. Možda nismo na početku kampanje govorili ovde u programu šta nas to očekuje, namerno, jer smo želeli da se jednostavno i vi uključite, a ne da bude sad, evo, pozivamo vas, vučemo vas za rukav, pa dođite ovde, dođite onde. Hajmo mi sada, kada je već krenula manifestacija i kampanja, da vidimo šta se to sve zbivalo i šta nas očekuje u narednom periodu. Naša gošća je Vesna Đorđević, aktivistkinja Centra za devojke. Dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, Bogami. Dakle, Bogami, od 25. novembra prošla, evo, već 5 dana. Hoću da čujem prve utiske i na šta je, onako, na šta si ti najponosnija do sad, za 5 dana što ste uradili? Pa, znaš šta, bilo je otvaranje, znači, izložbe u Leskovcu i meni je strašno drago što smo malo ove godine uspjele da 16 dana aktivizma izmestimo iz Niša. Tako da je, znači, ova izložba otvorena 25. novembra, a bit će tamo, znači, izloženo u Leskovačkom kulturnom centru sve do, znači, kraja kampanje, a to je 10. decembra. I kako je bilo na otvaranju izložbe? Na osnovu slika vidim da ste se lepo provele, ali hoću da čujem kako su reagovali posetioci. Da li je bilo dosta ljudi koji su bili na otvaranju izložbe i koji su njihovi komentari? Pa, bilo je dosta ljudi, kao što kažeš, jeste, stvarno je bilo mnogo dobro, što se stvarno i vidi na slikama, bilo je super energija, bilo je dosta ljudi, meni se sviđa taj prostor, zato što je to kao nešto na spratu malo izmešteno, tako da je odlično. Pa komentari ljudi su bili, sad naravno zavisi kako koga, znači nekome se dopalo, neko je reagovao jao strašno, zato što su ono naravno slike, jao, ne znam, mučno mi je da gledam i tako dalje. Ali u suštini ono što je meni izuzetno drago je što su nas podržale naše koleginice iz organizacije Žene za mir iz Leskovca, znači došle su i na otvaranje izložbe i tako malo na druženje, tako da eto, to je super. Da pojasnimo slušalcima, dakle, izložba je rezultat likovne kolonije u Sićevu, tako? Da, deo izložbe, da, znači dobar deo, da kažem, ajde da kažem, najveći deo slika je u stvari sa prve likovne kolonije koja je bila krajem juna meseca u Sićevu, a drugi, treći deo, da ih tako nazovem, izložbe su, mi smo, znači, umeđu vremenu, za one koji su pratili znaju, za one koji ne, znači, dva puta objavljivale konkurs, znači, za radove. Jedan konkurs je bio povodom meseca borbe protiv trgovine ljudima u oktobru mesecu, a drugi konkurs je upravo bio vezan za ovu, znači, kampanju 16 dana aktivizma. Tako da smo u suštini deo radova dobile i putem konkursa. Da li je bilo selektovanje radova ili su se sve umetnice koje su se prijavile na konkurs izložile sve radove? Ne, znači sve radove koje smo dobile, znači mi smo izložile zato što su sve bile u skladu sa temom, znači ošte nisu odstupale od tema, što je, mislim, fenomenalno. I da li su se umetnice radova odazvale na ovaj konkurs ili je bilo ipak... poznajemo, ona se bavi umetnošću, ajde da nacrtaš nešto za izložbu i tako dalje, ali su se same javljale na konkurs i rado su se odazvale kada je u pitanju ovdje. Pa znaš šta, i to je isto, da kažem, pola-pola, znači naravno deo umetnice tipa neka je učestvovala na koloniji, pa je ona kasnije, znači, animirala, da tako kažem, svoje prijateljice, a naravno deo umetnice se i javio putem konkursa. I koji su to motivi obično, o čemu one govore? Mislim, svi su u skladu sa temom konkursa, ali šta je onako bilo primarno i najupečatljivije, po tvojom mišljenju? Pa ono što je meni, na primjer, jako zanimljivo i što se meni lično sviđa je, naravno, maltene svaki rad sadrži konturu, to je lik žene. Sad, naravno, žena je u, sad da kažem, ima naravno određena situacija i to u kojoj je ta žena, znači, vezano da li trgovina ili nasilje, ali u suštini to je ono što je jako zanimljivo, tako da ne znam kako bih baš to objasnila, ali eto. A šta je sa muškarcima koji se osjećaju kao žene? Niko se nije
pozabavio možda time? Možda je neki od tih likova baš muškarac koji je žena. A do kad je otvorena izložba u Leskovcu? Do 10. decembra, znači do Međunarodnog dana ljudskih prava. A da li postoji možda neka inicijativa da se izložba preseli u neki drugi grad nakon Leskovca? Da. Sljedeći plan nam je Zrenjanin. Aha. Tako da sljedeća izložba će biti u Zrenjaninu, preliminarno nešto, znači onako nisam baš sigurna, znači nezvanični, totalno podaci je da će biti tokom februara meseca, ali još uvijek smo u pregovorima, tako da, pošto mislim ipak to nije tako jednostavno, ipak treba i galerija, znači mora baš prostor da bude za to. Dobro, dakle izložba je bila u okviru 16 dana aktivizma, a šta je ono što nas očekuje ovih dana i kako mi da se uključimo u obeležavanje ove kampanje? Pa ono što ide sledeće, znači prvo što bih napomenula je da sve vreme, znači u stvari trajanja kampanje, imaćemo 33 radionice, od čega je samo jedna škola iz Leskovca, ostalo su 4 škole, znači iz Niša, i to su radionice, ono da kažem standardna aktivnost koju inače Centar za devojke radi unazad dugi niz godina. Znači radionice će biti na dve teme, to su znači prevencija nasilja nad ženama, to jeste devojkama, i prevencija trgovine nad ljudima, to jeste devojkama. Tako da je to ono što je, da kažem, jedna stvar. Naravno, to je zatvorenog tipa, to se radi standardno sa devojkama i srednju škola, a ono što je, znači, da kažem, otvorenog tipa i naravno na šta mogu da pozovem sada slušaoce, je u stvari 7. decembra nas očekuje konferencija pod nazivom Zajedno protiv nasilja nad ženama, devojkama i devojčicama, i to je, znači, da kažem, celodnevna konferencija na kojoj će biti raznih tema, a opet sve, znači, naravno u okviru naravno borbe protiv nasilja nad ženama. E sad, ja ću samo da kažem osnovne, znači, neke stvari. Biće konferencija iz tri segmenta. Prvi je problem nasilja nad ženama, drugi lokalni akteri i akterke od nasilja nad ženama, i treće, seksualno nasilje u digitalnom prostoru. Gdje se održava konferencija? Konferencija kreće u 10 sati ujutru i trajeće do pola tri ili pola četiri, sad nisam 100% sigurna. Ne, do 4.30, tačnije, znači pola pet. Da, znači bit će celog dana, kao što sam rekla. Nadamo se skupštinska sala, međutim, još uvek nemamo zvaničnu dozvolu, mislim, nismo naravno sve pisale i to, ali mi se iskreno nadamo da će biti skupštinska sala, mislim, mi kao reklamiramo skupštinsku salu, pa sad to je otprilike to. U svakom slučaju bit ćemo obavešteni verovatno. Naravno, da, gdje se održava. Da li je potrebno prijavljivanje za konferenciju ili dovoljno da dođemo? Pa znaš kako, ne, ja mislim da možda ne bi bilo loše, naravno na sve može da se prijave rade na mail Centra za devojke, ono, gmail.com. Međutim, ja očekujem da će biti mesta, mislim, naravno mi očekujemo dosta ljudi, prvo dosta ljudi će govoriti na toj konferenciji vezano za, kao što rekao, sve ove teme, ali naravno, eto, sad prilike da pozovemo ljude da nam se pridruže. Da li znamo govornike? Da. Možemo da čujemo? Da. Dobro. Znači, ono što je vezano za taj prvi deo, uvodni, znači problem nasilja nad ženama, i to je, znači, prosto deo koji se baš odnosi na seksualno nasilje nad ženama, koje je najbitnije, tada će govoriti Ljilja Bogavac i Dušica Popadić, znači to su žene koje, ljudi koji su u aktivizmu ovako znaju, znači one su iz Incest Trauma Centra iz Beograda. Zatim će biti deo gde će lokalni akteri pričati o nasilju nad ženama, pa će tada, znači, svi oni koji se na neki način bave nasiljem, kojih se nasilje tiče, će pričati o tome, pa između ostalih Tatjana Nikolić iz Centra za devojke, Nevena Petrušić, znači profesorka pravnog fakulteta, neki znaju da je ona bila bivša poverenica za
rodnu ravnopravnost. Da, dobro. Dragana Krstić-Stojanović, predsjednica Komisije za rodnu ravnopravnost i jednake mogućnosti, Ana Sačipović iz Osvita, znači udruženja Romkinja Osvit, doktorka Lucija Mitić iz Doma zdravlja, Bratislav Timotijević i šef odseka za suzbijanje maloletničke delikvencije i Milan Milenović iz Centra za socijalni rad. Dobro. Nakon te konferencije, da li nas još nešto očekuje u okviru kampanje? Da, znači nakon toga nas očekuje još 10. znači na Međunarodni dan ljudskih prava, ne, 8.10. Da, ima dosta aktivnosti. Ima, da. Osmog gdje nam je u stvari tribina, koja se tiče žene i medija, i na toj tribini će govoriti, znači, Zorica Mršević na temu medijsko predstavljanje nasilja nad ženama i naša dugogodišnja saradnica Tatjana Obradović-Tošić na temu žene i mediji. I to znamo, to će biti na Pravnom fakultetu u sali za sastanke Niš. A ono još, znači, što mogu da kažem, su još dve ulične akcije. Jedna je, znači, sad 2. decembra, a druga 10. Znači, one nisu u Nišu. One će biti u nekim drugim gradovima i tu akciju će organizovati, mislim da kažem organizujemo kao AT mreža, znači ne kao centar za devojke, tako da nam je bio plan da se malo stvarno ove godine što više izmestimo iz Niša, tako da idemo da podržimo ove naše prijateljice, znači iz tih organizacija koje su također članice AT mreže. Dobro, Boga mi ima dosta dešavanja, a nismo na početku rekli, ali hajmo da podsjetimo ljudima, zašto se obeležava 16 dana aktivizma i možemo čuti malo tu istoriju gdje se sve obeležava i tako dalje. Pa 16 dana aktivizma je znači kampanja koja traje 16 dana, kao što i sam naziv kaže, a ona je stvarno znači globalna, zato što preko 1700 organizacija širom sveta, znači upreko ne znam ja koliko zemalja, 200 otprilike zemalja sveta u stvari obeležavaju ovu kampanju. Mislim, Centar za devojke je, na primjer, od maltene od kad postoji, znači a to je od 98. godine svake godine, znači obeležimo 16 dana aktivizma. Sad sa više ili manje aktivnosti, ali obavezno. Dobro. Vesna, hvala tebi na ovom gostovanju. Da li smo nešto propustili? Nismo, dobro. Sve informacije možemo naći na vašem sajtu Centar za devojke, ali boga mi na Facebook stranici Centar za devojke, a dodali ste na Facebooku i engleske nazive, jel? To nešto od skoro? Da. Dobro, vidi se da ne pratim baš redovno stranicu Centra za devojke, ali dobro. Hvala tebi na ovom gostovanju, pa se vidimo na svim ovim akcijama. Aži, hvala na pozivu. Ljudi sa idejama, pridružite nam se. info@superradio.rs